1200 učenika počelo je još jednu školsku godinu bez fiskulturne sale. To je poseban problem tokom zimskih meseci kada časova fizičkog skoro i nema. Kako će tokom jesenjeg i zimskog perioda godine izgledati čas fizičkog i da li će ga uopšte biti, već decenijama unazad u ovoj školi zavisi pre svega od vremenskih prilika. Sa prvim kišama, snegom i hladnim vremenom, nastava se iz dvorišta seli u prazne učionice. Zimi radimo teoriju u učionici, igramo se neke igre, a volili bismo da imamo salu za fizičko. Skoro sve škole imaju salu, međutim mi nemamo. Treba nam zimi da imamo nešto da radimo, rekreacija zimi, a ne možemo napolje pošto je hladno i sneg. Zbog ovakvih okolnosti profesori ne ispunjavaju ni minimum predviđenog plana i programa, a na gubitku su, kažu, pre svega učenici. Naravno da je veoma bitno kada su nam deca sve manje aktivna da i u zimskom periodu možemo da decu uvedemo u salu i da ostvaraju plan i program i bave se fizičkim aktivnostima. U školi kažu da je u poslednjih 15 godina, otkako inače neuslovna sala zbog dotrajalosti nije u funkciji, bilo više pokušaja da se problem reši, ali sve do pre nekoliko meseci nije bilo pomaka. Opština je konkurisala kod Agencije za javna ulaganja i obavešteni smo da je naš projekat usvojen i prošao, tako da ćemo dobiti nekde oko 300 kvadrata korisnog prostora. Da bi ovo mogla da bude poslednja školska godina bez sale za fizičko, RTS-u su potvrdili u lokalnoj samoupravi gde već na proleće očekuju početak građevinskih radova. Očekujemo svakog momenta izveštaj iz Beograda, odnosno prvo njihov dolazak, izveštaj i da krenemo u postupak. Vrednost predviđenih radova rekonstrukcije sale za fizičko kreće se oko 30 miliona dinara, a finansiraće se sredstvima iz republičkog budžeta.